ovaj turnir za 15.000 dolara, nagradni fond, takozvani futures turnir, turnir koji se boduje za ATP listu, gde igraju igrači sa te liste. U turniru su 32 igrača, to je glavni turnir. Trenutno su kvalifikacije gde imamo 43 učesnika i žreb je na 64. Imamo učesnike ispreko 20 zemlje. Tu su Švajcarska, Slovenija, Rusija, Japan, Srbija i tako dalje. To je negde otprilike to. Juče je počeo kvalifikacioni deo turnira. Završili smo prvo kolo juče uspešno. Iako smo imali problema sa kišom, ali smo terene nekako adaptirali i izborili se sa tom kišom. Sada regularno ide drugo kolo kvalifikacija. Sutra je treće kolo kvalifikacije i počinje glavni turnir. Kakvo je interesovanje bilo, kažemo da su ovde takmičari iz gotovo svih krajeva i Evrope i sveta, dosta zemalja, kakvi su njihovi utisci? Pretpostavljam da vi kao organizatori sa njima malo i pričate o ovome. Pa naravno, prvi komentari su bili odakle Pirot da ovo organizuje, pa smo ih vi malo uputili da smo se angažovali da postojimo manje od godinu dana, da radimo školu tenisa, da hoćemo da tenis u Pirotu vratimo tamo gde mu je mesto, jer je to olimpijski sport i tenis treba Pirotu. Ja se nadam da ćemo i sledeće godine dobiti da organizujemo čak i dva ovakva turnira, ako sve protekne kako treba, mislim da nema razloga da bude drugačije i onda oni su zadovoljni našom ljubaznošću, gostoprimstvom i tako. Trudimo se da im bude lepo dok budu ovde, sve što je do nas mi radimo. Da li ima predstavnika Teniske akademije Todorović među učesnici? Pa direktno ne, ali Lazar Radenković koji iz Pirota igra na ovom turniru. Tako da, to je to, on trenira i u Nišu i ovde je trenirao 3 nedelje pre početka turnira, tako da on je predstavnik Pirota.